Smeju ovaj kad su bolesti, znate, to je taj grip, nije tera na sve. Bolika noga, vezi. Viš ovaj, gle, ovaj kakin je. Jako sam bolo. Ona je, ona je pobedio u pečenju. Meni je jako žao što je ovaj moj brav ujeo vašeg novinara. Mislite, eto, vidite kao kažu na selu je lako. Ja sam bio u Ameriku, išao sam kod američkih indijanaca, u Texas, i kad sam išao u Meksiko, kupim par komada i eto, obolio mi se. Jedino su mi ova dva ostala, ovaj priplodni i ovaj takmičarski. Trkački. Vidite, oni sad i priču, udarili gripa pa ne znam šta govorim. Neće da rakcijedu. A ja eto, odao sam se piju u ovoj letnji doba. A i ti ko neka bradvića sa svinjami? On pravi, on je farmer, on je jop, jop. Rešio sam se više, ne bavim poljoprivredom, sad ću snimati eretske filmove. To, šeretske? Laku noć, idem. Videli ste, obor je prazan, poljoprivreda je posrnula. To što mi je ostalo... I to je podugano. Potom, tebe ti pivo. Svinjski grip, scena 1, počinje za 2 minuta. Ajmo! Šminkeri, ovo su ekipa šminkera i... Tvaroš velika, u njoj gore elektrika. Ligetaši s poderanog tura, svaki gređe svoje ženi da ugura.